Prvo da pozdravimo sve gledaoce sa kanala Balkanska oštrica. Danas smo izuzetno u prilici da razgovaramo sa profesorom, doktorom, pukovnikom u penziji, gospodinom Svetozarom Radišićem. Dobar dan, Svetozare, dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našao. Vi ste stručnjak za strategiju, doktrinu, za neoružane oblike agresije, uopšte generalno za vojsku. Pa ovako, zanima nas. Prvo, šta se ovo dešava u Republici Srpskoj? Šta, kako bi ocenili? Da li će Dodik uspeti? Za koga on radi zapravo? Šta on pokušava da izvede? I da li su procesi u Republici Srpskoj i Crnoj Gori uzajamno povezani protiv našeg naroda, što se kaže, koordinisani? Pa to su neke... Prvo, to su politička pitanja. Ja sam u oblasti teorije ratovanja, pa više sam teoretičan. Da li je to neka specijalni rat protiv nas? Ja razumem to. Ja ću odgovoriti na to pitanje. Dakle, inače, koliko pratim, sad je reč o tome, kad kažem da je to političko pitanje, onda mi sledeća je misao da je to dnevno političko pitanje. Ja opet istražujem, budući da istražujem teoriju, onda je meni važniji univerzalni pristup. Što znači, odakle je to i zašto baš sada i ko to vodi, ko vuče konce i tako. I naravno onda da imam šta da kažem o tome. I o svakom trenutku istorijskom imam šta da kažem, zato što stavljam u te kontekste koji već postoje. Ja bih nekad i voleo da bude nešto novo, dakle, da se nešto dogodi, a da ja ne mogu da predvidim, dakle, da to već nije u nekom konceptu. Tako i da ovi događaji i u Crnoj Gori i u Republici Srpskoj nisu ništa novo. To je ono što je važno. Šta je u celoj toj priči, ona jeste cela antisrpska. Dakle, ona je antisrpska. I kad su uključeni i Srbija, i Republika Srpska, i Crna Gora, i Bošnjaci, i kogod je u toj priči, ona je antisrpska iz prostog razloga što su sve vreme radili neko, a reći ću i ko to, radili su na tome da se Srbi razbiju. A sad, kao posledice razbijanja Srba, su nastale eto tri države, sad se spominje tri države. Da je bilo sve normalno i da Srbi nisu napadnuti, ne bi bilo razbijena ni SFRJ, pa samim tim Srbi bi živjeli na istom prostoru i ne bi imali nikakve probleme međusobne. Ali evo recimo, to je samo nastavak razbijanja SFRJ i to se znalo, kogod je znao recimo protokole Sionskih mudraca, mogu već da kaže da kada hoćete i kada vam je cilj regionalizacija i ajde da kažem, zaglupljivanje naroda ili goja, kako su to zvali. Znači, ako idete na regionalizaciju, raspad Jugoslavije i razbijanje Jugoslavije je iz tog koncepta regionalizacije. Dakle, vi pocepate nacionalno biće i pocepate teritorije. I posledica toga je upravo ovo što se sad događa. Dakle, Milo Đukanović ispade da više nije Srbin. Dodik radi posao najverovatnije, mislim, ja pretpostavljam da ima dobru podršku da se Republika Srpska održi. Znači, sad je očigledno da njemu najvažnije, kakav god on bio kao ličnost, on ima ulogu da sačuva Republiku Srpsku i da se to dogodi po Dejtonu. Dakle, on se oslanja na Dejtonski sporazum. Sve ono što mu ne liči na Dejton i podsjeća na neki drugi koncept, svakako će on na to reagovati. Ja dnevno zaista ih ne slušam. Tako da ne mogu da kažem recimo koju formulaciju je rekao i za koga je rekao i protiv koga je rekao. Ali u principu ja mislim da je on dovoljno dugo se zadržao u toj nekoj priči koja je negde uopštena. Dakle, ona nije dovoljno konkretna. Jer da bi se izborio ti da bude, recimo, Republika Srpska samostalna, onda bi Republika Srpska morala i da ima svoju vojsku, jel? A čim i nema svoju vojsku? A po Dejtonu bi trebala da ima? Najvažnije ono što definiše jednu državu je to da ima odbrambeni sistem, da može da se brani ako ga neko napadne. U svakom slučaju, ovo je vreme smutnje.
To su sve ličnosti koje ja lično nikad ne bih odabrao. Dakle, svi koji su na sceni nikad ne bi bili vladari, ali očigledno je neko uticao i pobrao te ljude, da ne kažem izabrao, na te funkcije i oni rade svoj posao. Nekad rade najbolje što znaju. Svaka izjava Mila Đukanovića, recimo, uopšte ne izlazi iz koncepta. On priča o evropskoj demokratiji. Mislim, to može samo priča neko ko ne zna šta je demokratija. Priča o Evropskoj uniji kao pozitivnom nekom rešenju ili NATO-u. A pritom je nemoguće reći nešto pozitivno ne samo o Evropskoj uniji, nego i ono prethodnici Evropskoj zajednici. To su institucije koje su razbijale SFRJ radi sebe, ne da bi tu nešto učinili dobro na Balkanu. Oni su razbili SFRJ kao jednu od najkvalitetnijih država tog vremena i pritom su napravili haos. I sad vi recimo, pa to važi i za naše vladare, kad oni kažu da će ići u Evropsku uniju, ja ne mogu da verujem da to čujem. Dakle, ne možete vi da idete u zagrlja i onome ko ničim nije rekao da to više neće raditi. Mislim, Evropska unija nama nije garantovala, a ni NATO, da neće i dalje biti nama nad glavom kao Damoklov mač. Prema tome, i Republika Srpska ima isti problem kao Srbije i kao Crna Gora. Ja bi svakom od njih imao šta da zamerim, ali u principu od mog stava ništa ne zavisi. Prema tome, šta god oni govorili, oni imaju neke, što bi rekli, šaptače i ne rade po nečemu što im je rečeno da može. Inače, niko od njih se ne bi održao na svom položaju da nemaju neku vrstu dosta kvalitetnih zaštitnika. Dakle, neka leđa imaju, što bi rekli. Jasno, znači, Dodik radi, po vašem mišljenju, dobar posao za naš narod ili... On radi dobar posao. Za naš narod niko više ne radi dobar posao, zato što smo mi već razbijen narod. Znači, niko ne radi na objedinjenju naroda. Niko nije rekao da ne može reka Drina da deli Srbe na... Jasno, ili moteđu... Na dva dela, mislim. Ili da, recimo, da niko nije od njih rekao da tako zvani Crnogorci nisu Crnogorci ili, ne daj Bože, još Montenegrijanci. Dakle, niko od njih ne govori o tome da je to besmisleno. Čim, samim tim, oni se ne bore za srpstvo. Oni se bore se i za svoje statuse i za ono što je njima rečeno da treba da izbore. Nema to veze sa srpstvom u suštini. Jasno, pa postoje određen broj ljudi koji misli da Dodik to isto, da je ono u saradnji sa Vučićem i tim nekim kriminalnim gangovima, da oni guraju svoje braću, svoje neke akcije, tom propagandom prikrivaju, dok drugi deo opet misli da oni rade pravi onaj patriotski posao. I sad se to onako pravi, što se kaže, neka nedumica, niko ne može da bude potpuno siguran na koju stranu to... Ja mislim da čak ni istorija to neće moći da odgonetne. Dakle, ako neko dobro poznaje istoriju, onda će vidjeti da u svim vremenama bilo tako. Vi kad se oslanjate, onda se oslanjate na one koje najviše, u koje imate najviše poverenja. A onda se ispostavlja da su vam oni nešto, jeli? Da imaju nekakve veze sa vama, pa dođe se čak i do braće i tako. Dakle, može da bude istinita jedna priča, i jedna i druga. Dakle, bude istinita priča onih koji misle da, recimo, da je naš predsjednik jako mudar čovek i da hoće da nadmudri naše neprijatelje i da je to što priča da idemo, da sarađujemo sa Evropskom unijom, da je to samo politička priča, jer nas Evropska unija inače neće. Dakle, to je jedna. Dakle, mudar čovek, pa još pravnik, ima najbolje moguće poteze. Dakle, to je jedna priča. A druga je priča onoj koji ne podnose vladara, oni će da kažu onu tamnu stranu i da tome dodaju ono što jeste i što nije. Dakle, to je ljudski rod. Dakle, ništa se tu ne događa što nije se događalo inače. Šta možemo očekivati dalje u tom specijalnom ratu protiv našeg naroda? Da li sad možemo očekivati, mislim, ide Crna Gora, prvo je to neko relo neki način u Makedoniji, pa Crna Gora, pa sad evo Bosna i Hercegovina, da li se može očekivati od nekih Hrvata neke akcije sa te strane? Da li je to sve nekako ujedinjeno da nas sa svih strana, onako što se kaže, stisnu?
Ili je to sve dogovoreno na nivou vlasti između ovih država, pa oni opet... Ne znam što je dogovoreno tačno, ali sigurno da je mnogo toga dogovoreno. Kada sam spomenuo protokol, nije to bezrazlično. Znači, ako neko ide na regionalizaciju i ako u tome istraje, onda će se to događati i dalje. Dakle, a regionalizacija podrazumeva i dalje usitnjavanje. Dakle, da sad ne... Evo, čak i Republike Srpske i Crne Gore i Srbije i Hrvatske i svih, ajde kažem, državica, banana država ili ovih bonsai država koje su proistekle iz razbijanja SFRJ. Ako budu na vlasti i dalje i uspeju u tome, onda se zna ishod. Znači da će novi svetski poredak se tako pravi. Ako vi napravite... racepkan narod do kraja, onda lakše sa njim vladate. Ali to su sve koncepti koji su odavno poznati. Ja sam sad recimo samo rekao taj protokol i ljudima smeta nekad to. Znači, pitanje je da li protokoli sami po sebi postoje, to nije sporno, da je neki dokument postoje. Ko ga je napravio, odakle proistekao, ko je sve odgovarao zbog njih, ko je se stradao zbog protokola kroz istoriju, zaista je mnogo duša napustila ovu planetu zbog protokola. Ali nisu samo protokoli tu. Ono što ljudi ne znaju, običan čovjek ne zna jer nije logično da zna, jer mi imamo različite škole. Dakle, vi završite posle osnovne škole, odete negdje u srednju ili neki fakultet, ali sve je to već disperzija znanja. Sve više se ulazimo u struke i sve manje znamo jednu istu stvar. Mi nismo svi opšte obrazovani, nego smo obrazovani svako u svojoj struci. Prema tome, nije normalno da neko zna, recimo, za plan Noema. Ja sam često u svojim nastupima govorio o tom planu Noema, a to je jako važno jer je taj plan star više od 4000 godina. Sad, da mislite vi kad imate neki koncept pre 4000 godina, ne znate ništa o njemu. Nije u javnosti, nije u školi, niko ne govori o tome, a on se sprovodi u praksi. E, Evropska unija je zasnovana na planu Noema, a što znači da je to vavilonska priča, to znači da je to ono što rade sad, što ti razbijači svih zemalja, ne Srbije i ne samo srpskog naroda, dakle, reč se o razbijanju i država i nacionalnih bića, sve to po planu Noema. A što znači već iz predhrišćanskog vremena, ovo mi smo u 2020. otprilike je to 2020. do 2025. godina, pre Isusa Hristosa i njegovog vremena, bio je taj plan. E, po tom planu je nastala Evropska unija, po tom planu je i izgrađena Strasburska zgrada Evropskog parlamenta i po tom planu Evropska unija ima plavu zastavu sa žutim zvezdicama. Dakle, ako to sve ne znamo, onda ne možemo ni da pričamo o vremenu u kojem se nalazimo i sve će nam biti čudno. Ali ako vi znate, recimo, na čemu je to zasnovano, onda je potpuno drugačija priča i zna se, dakle, dogod Vavilonci budu na vlasti, dotle će biti narod, ne samo srpski, nego svaki narod na planeti nanišanu i radit će se na razbijanju tog nacionalnog bića i iz te iste priče su i izbeglice, i azilanti i sve ostalo, jer je to isto po planu Noema. Šta možemo očekivati od tih migranata i izbeglica? Da li se s njima može nešto koordinisati, neke akcije, subverzivna delovanja ovde na našem prostoru? Ili šta ovaj narod može da očekuje i cijela ove situacije na Balkanu? Šta nas čeka generalno? Oni su obični ljudi. Dakle, ti ljudi koji se zovu izbjeglice ili azilanti, to su obični ljudi koje mi je neko rekao da napuste taj prostor, da mogu da napuste prostor na kojem se živi ili da se bolje živi nekom drugom. Su obični ljudi. A ti sa običnim ljudima možeš da radiš šta hoćeš. Znači, možeš da ga usloviš. To je isto kada odeš, recimo, u inostranstvo i sad znaju ko si i tamo te čeka, recimo, služba bezbednosti i onda
onda te ucene i kaže morat ćeš radiš od sad za nas i tako. Ja znam ljude, jedan od njih se skoro javio, neću mu govoriti ni ime ni prezime. Čovjek je bio na Košarama, posle toga otišao u Francusku. U Francuskoj je dobio zadatke i tamo je pisao ono što mu je naređeno. A toliko mu se to zgadilo da je posle morao da pobegne u Švedsku. Dakle, to je običan čovjek. Jedan običan čovjek kad uđe u neki sistem, a evo, svi znaju kako to izgleda. Mislim, šta je to zelena kartica i slično. Ako vi uđete u Sjedinjene Američke Države, uđete u sistem, onda ste već primorani da radite po njihovim standardima i možete, ko zna kakve sve zadatke da dobijete i kako sve da budete ucenjeni zato što više niste svoji. Vi nemate nikoga. Mogu da vas vrate nazad, mogu da vas zadrže, mogu da vas ucene, mogu da vam daju zadatak. Sve to zavisi. Znači, svi ti ljudi koji su sad došli ovako u kolonama, ne znaju ni oni sami šta će biti sa njima, ali posledica njihovog dolaska je otprilike da nijedna zemlja Evrope više nije ono što je bila. Znači, 2000. godine, kada smo mi dobili petooktobarsku vlast, odmah posle agresije, Evropa je počela se menja drastično, eto, Evropa više nije onoliko snažna koliko je bila kada nas je napala i sada vi imate da Švajcarci ne znaju šta da rade sa svojim izbjeglicama jer se naoružavaju i to legitimno i regularno, što bi rekli, jer mladi ljudi su, ne mogu da budu tamo da ne prime državljanstvo, onda kad prime državljanstvo onda mogu da idu u vojsku, kad idu u vojsku svaki Švajcarac dobije oružje po izlasku iz vojske. Znači, strepe Švajcarci. Mislim, mada je to ta zemlja Švajcarska više pod uticajem i naših Šćipetara, znači i Albanaca. Vi ne možete da verujete koliko su oni prisutni i koliko su uticajni. Pa onda imate, recimo, u Velikoj Britaniji mnogi gradovi tamo, bare jedno 5-6, su dobili onaj sufiks stan, kao Kazahistan, pa se doda ono stan. Tako da ima gradova koji su dobili to stan kao dodatak, zato što su islamizovani, zato što niču džamije, zato što su otišli već i u parlamente, dobili i političke funkcije. To važe i za Nemačku, koja je prepuna novih džamija, i Francusku i tako dalje. Da ne pričamo o Švedskoj, gde su počeli da budu osioni i nasilni i tako dalje. Šta će biti sa njima, to još nije. Znači, ovo je faza, da kažem, ona koji je po planu Noema ili Nimrodovom planu, zapravo mešanje rasa, ne bi li nestala bela rasa. Dakle, napad na rasu je u ovoj proceduri. Stvari u tome da se izmešamo, postanemo sivi i da ovo bude siva planeta s kojim će se lako vladati. Koliko naša vojska uopšte može da bude, što se kaže, faktor u tom odbrani ovog naroda i od tih okolnih dešavanja i unutrašnjih, od tih migranata? Jer su procene i raznih bezbednjaka i stručnjaka da dosta militanata stiže, da posjeduju čak i vatreno oružje i da se naša vlast generalno krije sve što oni rade ovde, napade, silovanja, pljačkanja, da mediji jednostavno ne smiju da objavljuju takve stvari, ne bi izazvali paniku. Mislim, generalno, vojska ne bi trebala tu da se meša narodu kad prekipi, on će to da reši sam, ali generalno, kako bi vi ocenili uopšte u našu vojsku spremnost u ovom trenutku da odbrani ovaj narod i jačanje naših oružanih snaga? Pa sve oružane sveta su usmerene za odbranu s polja. Dakle, to je prvo. Znači, svakako neće da se upotrebljavaju i nije logično da se upotrebljavaju za unutrašnje probleme. To treba radi milicija ili policija. Drugo, vojska je institucija sistema, što znači da ono što država odluči, to će se dogoditi s vojskom i tako će biti upotrebljeno. Jako je važno. Dogod je
država koja funkcioniše i ne vlada haos u udruženim strukturama, dotle vojska će dobijati normalne zadatke. Treće, jako je važno da se shvati da mi nismo samostalna država i da je retko naći u svetu trenutno neku samostalnu državu. Dakle, mi smo okupirana država, samim tim upotreba i vojske u okupiranom državi se određuje s polja, ne iznutra. Teško je reći onda šta će raditi vojska, u kojoj situaciji, jer mi se nalazimo bukvalno u jednom sendviču između istoka i zapada, pošto smo inače uvek bili, mi sada odlučuje nama interesi i jedne i druge strane i moramo da budemo dovoljno mudri da ne nastradamo u tom sendviču, znači da nas ne samelje ta varijanta. Ja mislim da za sad političari uspevaju u tome da nas sačuvaju od toga da jedna od strana ne bude toliko besna na nas da nešto oni urade prema nama. Vojska, inače, kada gledate dimenzionisanje naše vojske, ona je napravljena prema dokumentima OEPS-a, nekadašnjeg KEPS-a. A kada su oni napravili dimenzije armije na Balkanu, kao armija koje su posledice raspada SFRJ, tačno su odredili brojno stanje od pištolja do raketa. Tako da ne postoji šansa da neko ima više naoružanja nego što je dopušteno dokumentima OEPS-a. A što znači da neko sa strane je odredio snagu vojske, i mi to treba da nam bude osnovno. Neće se desiti da nas neko napadne ako ne dobije zadatak. I nećemo mi moći da se odbranimo ako iza toga ko nas je napao stane NATO. Znači to je, ili naravno u drugoj varijanti, ako bi iza nas stala Rusija, onda bi to bio rat većih razmera. Znači, tu postoje samo te dve varijante, da nas napadne NATO, ali to znači, naravno, može da bude neki pion u NATO koji dobije zadatak. Mogu to čak da bude, recimo, ove snage albanske ili hrvatske ili neke druge, ali oni su smešne za našu vojsku, ali ako iza njih bude, ali nikako ne mogu to urade bez podrške, ako bude NATO iza njih, onda će to značiti da nas je napao NATO. Ne očekujemo od Rusije da će nas napasti, ni u jednom varijanti se nikad nije dogodilo, niti bi oni napali svoje. Dakle, mi smo isti narod, pa onda Rusi nas sigurno neće napasti. Onda u toj drugoj varijanti važi samo to da li će Rusi, u slučaju da nas neko napadne, da li će oni stati iza nas i braniti nas. Do sad nas nisu branili ova novija vremena, najverovatnije zbog toga što su oni bili slabi. Dakle, Rusija je bila slaba u momentu kada je bila agresija na SRJ i mi kao isti narod, pripadnici istog roda, što bi rekli, ja zovem i Ruse i Srbe rasi, mi smo mogli da zamerimo administraciji Rusije što nije makar veto dala na ono što se nama događalo. Dakle, mogli su malo da budu aktivniji od 1989. kada je razbijena SFRJ, pa sve do 2000. Dakle, nisu gotovo ništa uradili. I eto, 99. godine nije bilo veta, iako je bilo jasno da je napad na Jugoslaviju i agresiju na Jugoslaviju, da je to zapravo kršenje međunarodnog prava i da je uređeno nelegitimno. Dakle, Rusi tada nisu reagovali. E sad, pitanje je šta bi bilo da je tada bio Putin tamo i da je bila Rusija toliko snažna koliko je trenutno, ali to se može samo nagađati. Istorija je ostala tamo gde jeste. Mi možemo da samo bude nam žao što nas niko nije podržao, da smo najveću silu na planeti imali naspram sebe i da smo u tom ratu, iako neko to ne voli da čuje, poraženi, jer rezultat
kao poraze je to što nam rade na Kosovo i Metohiju, što su stavili naši protivnici tadašnji, a okupatori stavili su tu bazu na prozor koji su osvojili i pritom su nam uradili sve što je moguće da nam se odvoji ta naša pokrajina, znači, mislim, na Kosovo i Metohiju. Sad se odigrava ta predstava i vojna predstava da sve te vojne snage imaju neke svoje zadatke. Jasno je i ko je koliko moćan. Ja prosto ne mogu, znači kad razmišljam kao vojno lice o tome ko je koliko moćan, sve se zna, jedino ako ne želimo da znamo. Tačno se zna koliko je, koja snaga. Ne možete vi u vojsci da mistifikujete nešto. Kako je naša snaga? Vojska je fizička, dakle ona ima odnos snaga. Vi kad imate, kad vidite koliko recimo ima pištolja, ta snaga ili vojno odbrani sistem ili vojno napadački sistem Albanaca na Kosovo i Metohiju, vi već znate odmah da li su jači tri puta od nas ili tri puta slabiji, sve to, mislim, i to važi za svaku snagu koja je sad trenutno na Balkanu. Sve je ostalo mistično. Dakle, vrlo je jasna situacija vojna i jasno je da li neko može da nas napadne, ne može da nas... Evo, sad sam ja praktično rekao taj kompletan okvir u kome svaki čovjek, iako je neobrazan, može da shvati šta. Treba sad nekom, umjesto njega da mislim da bi on shvatio da neko može da nas napadne i da dobije taj rat protiv nas ako je tri puta jače. Ali ne postoji ni jedna zemlja oko nas koja je tri puta jača. Sve zajedno čak. Pa možda sve zajedno, znači možda sve zajedno. Ali neće nas napasti, nisu nas napali ni u jednom ratu do sad sve baš zajedno. Sve baš, ali... Ali se deš, da, za malo. Za malo. Za malo, ali u principu bi se mi odbranili od svih njih ako da nema NATO. Aha, jasno. Znači, i ove, što kaže, okruženi NATO zemljama, ništa to ne znači ako nas ne napadne NATO. Ali ako nas napadnu te zemlje, ja mislim da bi imali dovoljno i znanje, i organizovanosti, i mudrosti da i pobedimo. Pa nije nas lako pobediti. Dakle, mislim, pripadamo narodu koji zna da se brani, zna za slobodu i slobodoljubivije. I nije lako sa Srbima. Dakle, mi smo tu jaki smo i više nego što bi želeli naši neprijatelji. Da li bi, znači, u tom slučaju bila potrebna baš ruska armija da reaguje ili bi samo njihovo sofisticirano oružanje koje po nekim procenama svijet već nalazi kod nas, da li bi to bilo dovoljno da se mi u prvom trenutku odbranimo od NATO par diviziona S-400 sa podržanim pancirima ili bez direktnog uključenja Rusije mi ne bi imali šta da tražimo? Pa evo, ja mi se to pričam, naravno, retko kad razmišljam o tome, iako je to logično vojno pitanje, meni je logično da ne može da se odbranimo ni kad bi se naoružali do zuba. Iz prostog razloga, kad te napadnu sa svih strana, onda je pitanje koliko onda oružja treba da imaš i koliko to treba bude kvalitetna vojska. I, na primjer, da svi znaju svoje uloge, da besprekorno vladaju sa tim oružjem. Ne lako ti dobiješ oružje, ali treba da ga ovladaš do savršenstva. Znači, ja sam bio protiv onac i moje jedinice su zaista blistale u tome. Svaki vojnik je znao, ja sam mogao da se takmičim sa drugim armijama sveta u PVO. Voleo sam to, tu profesiju. Dakle, kad bismo mi prihvatili neko naoružanje, a imamo naoružanja raznog, što bi rekli, ne samo ruskog, onda u toj idealnoj varijanti bi trebalo da se niko opet ne meša sa strane. Dakle, sad je što su tome, što mi ne možemo izbjegnemo mešanje sa strane, jer su kod nas dominantno prisutni, recimo, američki ambasador, ambasador Velike Britanije, Nemačka sa svojim uticajem i sve te stvari, mislim, ne možete vi njih isključiti iz te priče. Oni u svakom slučaju imaju i svoje ljude, dobro su ugradili svoje ljude u naš sistem. Dakle, ne može se tako razmišljati kao neki besprekoran sistem odbrambeni, nego mora da se uzme u obzir realnost. Prema tome, ja mislim da mi nemamo
mogućnosti da tako razmišljamo da sad kad bismo se dobro naoružali, onda ne može nam niko ništa, jer ovdje je reč o tome da smo okupirana zemlja i da okupator odlučuje o tome šta ćemo uraditi. Ovo je sve ostalo teorija. Dakle, mi ne možemo razmišljati teorijski, nego praktično. Prema tome, ta varijanta ne, ova druga varijanta naravno bi mogla, i tada ukoliko bi Rusija to ozbiljno rekla svima da će to i da to uradi, da to demonstrira, ne bi nas niko napao. Dakle, nije stvar u tome da li bi nas oni odbranili, nego nikome ne bi palo na pamet da nas napadne. Zašto? Zato što će izgubiti taj rat. Rusi su trenutno snažniji od potencijalnog napadača. Oni moraju tek da se dobro pripreme ukoliko hoće ovo da odrade što smeraju, taj pohod prema istoku. Prvo treba i da pređe ovaj prostor. Imaju veliki problem sa Srbima. Srbija, Staljingrad na Balkanu, što bi se rekao. A to što kažu na zapadu, to je na neki način istinito. Da su ovde mali Rusi. Jer mi smo isti narod. To što nekome ne odgovore, to je druga stvar. I koliko je vama logično da Putin, što se kaže, da ovom narodu S-400, da formira ovde sistem A2, AD, koncept koji bi bio anti-SS, serial, denied, znači da ne bi mogli... Uopšte, pošto postoji teorija da će Erdogan i Srbija dobiti S-400, da su Erdogan već dobio, da bi se turski tok, to je gasovod, njihovo branio. Oni iz Srbije i Turske mogu da brani Bugarsku i ceo turski tok. Da je to neki projekat, postoje neke teorije o tome. Šta mi misli? To su teorije. Znači, definitivno, to bi značilo opet da ne postoji Zapad i da ne postoji NATO i da ne postoje Evropska unija i da ne postoje sistemi za izgradnju novog svjetskog poretka. Znači, kao da smo otišli na neku drugu planetu, pa posmatramo teorijski ovu planetu. Ova planeta je jasna. Zna se ko je i vodi, zna se da ovo je monistički poredak, zna se da ovo je materialistički poredak, zna se da vode sve ovo pohlepni ljudi, da su to pljačkaši koji imaju ogromne pare. Zna se da je naoružanje jedno od najprofitnijih stvari na ovoj planeti. Zna se da su umešani u prodaju naoružanja i proizvodnju naoružanja, i koji treba i koji ne treba. Znači, ne može se razmišljati o stvarnosti tako što se napravi teorijska osnova. Suština je da se shvati da tu živimo i da nije to lako. Mislim, to bi značilo da smo mi prevarili, a to je nemoguća varijanta, zaista. Evo, ja recimo trenutno čitam jednu knjigu koja se zove Srpska vojska, i uglavnom je glavni junak general Tomislav Simović, koji je hteo napraviti Srpsku vojsku kao ministar odbrane Republike Srbije. On ništa od toga nije uspeo zbog stanja u Srbiji. Zato što iako su bili Srbi u toj vojsci koju on treba da napravi, garniture na vlasti nisu dozvolili njemu da pre svega Jugosloveni. Dakle, mi u Srbiji uvek ćemo imati i partizane i četnike. Imaćemo uvek, evo, recimo, najveći problem je bilo, recimo, u Slavoniji, po ovome što sam sad čitao, politička angažovanost, dakle, ili stranački pristup. I sad imate SK pokret za Jugoslaviju, recimo, koji tamo imaju, partizanski imaju pristup životu. A ovamo, ako si napravio srpsku vojsku, ti si već napravio nacionalnu vojsku, a partizanska vojska je internacionalna. I sad ti imaš, znači, istovremeno internacionaliste i nacionaliste na istom prostoru. Mi ćemo sve vreme dok budemo imali taj problem, ja sam u svojim knjigama to pisao, recimo i u knjizi Kako izlečiti Zapad, pa i u ovoj knjizi Ratove nije moguće dobiti. Pisao sam tome šta znači čovek, dakle, šta je univerzalni čovek. Kakva je podela? Dakle, evo sad mi imamo, recimo, 7 tipove ličnosti i 15 vrsta inteligencije. I onda kad vi napravite, to je 105 ljudi različitih, samo biološki, a onda karakter, temperament i tako dalje, i sad imate u celoj toj priči podelu, recimo, na vernike i ateiste, pa imate podelu u okviru vernika, pa podelu u okviru ateista, pa onda imate podelu na nacionalnoj bazi, tako da imate nacionaliste, internacionaliste, nadnacionaliste, anacionaliste, znači, prosto svi su oni prisutni, oni su svi ovde.
I sad vi ne možete da očekujete da, da ćemo se mi dogovoriti ovde na ovom prostoru oko toga šta da radimo. Prosto je nemoguće da se mi dogovorimo. Zato ja kažem, stvarnost mora da se surovo posmatra kao jedna, jedna realnost na koju utiče sve to. I kad neko meni priča samo, primjer radi, samo o oružju, on, a zaboravi čoveka, onda njemu nije, nije jasno. Kako je moguće primiti, ne možeš ti primiš, primjer radi od Rusa, da primiš naoružanje od Rusa, da anti-Rusi ne reaguju. Ili evo, recimo, danas sam gledao na televiziji žena... Da li mogu oni uvek da reaguju da spreče Ruse u njihovoj nameri? Znači, onda su i Rusi pod njihovom kontrolom. Ne može niko Ruse da spreči, ali može da spreči i naše ljude koji žele da sarađuju sa Rusima. Dakle, sve, sušt... kompletno. Pa nema, pa, na primjer, ako je vlast internacionalna, ona, ona neće sigurno sarađivati sa Rusima. Ako je za Evropsku uniju, ona ne može sarađivati sa Rusima. Mislim da nema ljudi koji su ruski ljudi i u toj internacionalnoj vlasti, koji bi zagovarali ruske interese. To je nemoguće. Znači, kaže, samo ako si, ako si sistemac, onda ti u stvari znaš da ti u stvari ne misliš svojim mozgom, nego misliš mozgom pretpostavljenog. Suština je, baš sam to hteo, jutrošnji ovaj primjer. Na prvoj televiziji neka gospođa, nisam je zapamtio, nije ni važna, mislim, stvarno nije važna, govori o tome da se ona nalazi u nekoj modernoj stranci. Znači, moderna je. Moderna Srbija, valjda. Moderna. I sad ona kaže da će se družiti samo sa onima koji zagovaraju ulazak u Evropsku uniju. Dakle, pazi, ja ću, nadam se da ću biti u prilici da kažem zašto ne treba doći u Evropsku uniju. Ali u svakom slučaju, ona hoće po svaku cenu u Evropsku uniju. Pa taj ko hoće u Evropsku uniju po svaku cenu, on, je, on se opredelio za NATO. Znači, on se opredelio za NATO. Tu nema priča o Rusiji. Nema nekakve šanse. Ona je se opredelila za Zapad. A mi sve vreme govorimo o mogućem sukobu istoka i zapada, o mogućem sukobu civilizacije i tako dalje, koje su već i teoretski razrađene. Dakle, mi se nalazimo u vremenu u kojem to opredeljenje, stranačko opredeljenje zapravo određuje i to da li će biti sistem, odbrani sistem dovoljno kvalitetan. Jer su stranke, šta su zapravo stranke? Stranke su zapravo sekte. Svaka stranka, znači vi imate religijske sekte, a ovo su političke sekte. I svaka stranka suštinski razbija sistem. Samim postojanjem stranke razbija se sistem. Samo jedna, kad bi bila jedna, tu sad neko će reći ono, jednopartijski sistem. Samo jedna stranka, ako je ona objedinjava sistem. Ako su dve, deli na dva dela. Ako su 150, onda je na 150 delova. Narod, to je disperzija energije, narod ide na 150 mesta. Dobro, to mi je jasno. Kako, zanim mogu li pokazati sa vojno-tehničkog aspekta, koliko bi taj S-400 u teoriji da on dođe i da bude tu i da bude okružen svim tim pancirima, koliko on može da zatvori nebo iznad ovog prostora i da NATO ne sme da, da pomisli da dođe da izvrši agresiju iz vazduha? To me onako zanima. Postoji u vojnom smislu uvek isto razmišljenje koje je logično. Ako ste vi naoružani dovoljno da se odbranite, vas neće napasti. Znači, nema šanse da vas napade neko jer će mu biti gubici toliki da mu se ne isplate. Prema tome, procena neprijatelja je da li će vas napasti ili ne. Ja mislim, ako bismo mi imali, sad je, to treba zamisliti kao model, ne znam koliko ljudi to znaju, ali posebno koliko znaju ljudi koji su sad u vojsci, koji ne razmišljaju, hajde kažem nacionalno, ne razmišljaju kao Srbi, nego razmišljaju kao internacionalisti. Jer su oni podobni za, za okupatore. Inače, ne bi bili vojsci, oni bi ih udaljili. Ali misliti srpski u Srbiji to podrazumava ovo, da ti napraviš model. Da unapred znaš da li treba da uzmeš S-400, jer ako ga uzmeš, treba da proračunaš šta će se dogoditi. U nekoj varijanti, da smo mi imali, recimo, neki od tih sistema, da nismo nikome prijavili što je nemoguće, a zaista nemoguće, onda bi nam bilo ili dopušteno da ga imamo, ili bi bili sprečeni na vreme
tako da ga ne bi imali. E sad, varijanta je ono da nam je dopušteno da imamo. A izvinite, kako mogu da spreče? Vi ste sankcijama ili jednostavno da spreče... Da oni kažu ne možete. Mislim, dovoljno da oni kažu ne možete i vlast vam je njihova. Ne možete vi sad, recimo, da uvedete S-400, da vladar nije saglasan. Jasno, ako vladar... Znači, mora i on da bude saglasan. Ako vladar šure s obe strane? Ne može to. To varijanta... Da, on može da šuruje samo na svom nivou, u političkom. Ne može da šuruje na vojnom, mislim. Ne možete vi, recimo, dovesti sistem koji treba bude kompozicija, primjer radi, 500 vagona i vi sad ne vide se 500 vagona u ovo vreme. Ne, vide se, ali kako će Rusima da zabrani, samo kažu, mi dolazimo, je zdravo. I tu ratom, nema više šta da kaže. Ma to je graj, mislim, to bi bio, znači, ako vi uradite tako nešto, vi ste izazvali rat. Ma gde smo ja na to dođu tako? A preće da počne rat nego što će da dođe zadnji vagon, mislim, nije sad, to se ne... To je fizika, znači, jednostavno treba znati. Nije to tako prosto. A ja vam... Znači, ako vi zagrešite da bi mogli da se odbranite, onda treba da dobijete sve uslove za to da dođe u taj sistem, a da vas niko ne omete i da vi obučite i svoje snage za to i da na vreme reagujete i sve to. Onda je on neefikasan sistem. Ako vi to ne možete sve da obezbedite, onda se zamislili ko mali perica vojska. Dakle, ne možete da odbranite zato što nemate sve uslove za to. To je jako važno. Znači, oni bi išli, izazvali rat, čim bi bilo kako njihove namere strateški bilo ugrožen balans? Istog trenutka. Bi započeli rat. Pa isto, mi imamo, znači, tako je raspoređen sistem. Ja sam davno, davno govorio, pa kažem, mogu da verujem u novinarstvu, primjer radi, direktor CIA kaže da ima pravo da koristi i sveštenike i novinare za obaveštajice, a mi to ne znamo šta to znači. I mi smo, recimo, neprestano pod prismotrom obaveštajne službe. I to smo od početka. A nije sad zašto jesmo. Zato što je to zanimljivo područje i za istok i za zapad. Pa kako će da odu na istok ako ne pređu preko Balkana i ne pređu preko Srbije? Dakle, to je već tu fizika. Dakle, ne može se tako razmišljati da neko zaboravi da postoji CIA, DIA, FBI, NSA i tako dalje. Moguće mu da mi odjednom izbrišemo iz mozga takve informacije i ne znamo gde živimo. Sve informacije, ne da su tu njihovi ljudi su legitimno i legalno tu, jer je to njihov sistem. Vavilonci su napravili taj sistem u kome se sve zna. Vavilonci su napravili sistem potpune kontrole. Oni su uveli i mikročipovanje i kamere i sve te stvari. I sad vi imate njihove ljude u svim zemljama sveta. A onda, to su njihovi ljudi, fizički njihovi. Njihovi koji su došli od njih da rade svoj posao na ovim područjima, pa i između ostalog kod nas. A ono što mi još dalje zaboravljamo, da mi imamo ljude koje oni plaćaju, koji su njihovi ljudi zato što oni su naši, ali su dobili platu da rade za njih i da obaveštavaju redovno o svemu. Prema tome, vi ne možete, recimo, kad se sastanete negde, da budete sigurni, ako je to neka stranka, da u toj stranci nema ubačenih ljudi. Bilo je više, recimo, ljudi koji su meni prilazili pa mi nešto nudili, da ja negde odem i šta ja znam, ja im kažem, da ste vi normalni, pa to što ste zamislili, to može samo bude jedan sastanak, posle toga više neće biti. Zato što prvo da napraviš neki bilo kao je skup ljudi, bit će snimljeno. Bit će snimljeno i gde ste i šta ste i koji je sastav. Drugi put će vam doći neko još više, pa će se predstaviti kao još bolji nego što ste vi, pa ćete vi njega još i da zaberete na funkciju i tako dalje. Pa to je sistem koji funkcioniše vekovima, to nema veze ni sa nama. Mi pričamo od Titove Jugoslavije na ovom, to je sve bilo mnogo, mnogo pre Josipa Broza i sličnih. Mi u Srbiji nemamo, recimo, svoju vlast najmanje, evo, stoji, neka bude 120 godina, najmanje. Ali to je zato što
mi ne razumemo šta znači imati svoju vlast. Evo, na primjer, taj gospodin Tomislav Simović, general, kad me neko pita, koga bi ti? Znači, ja znam nekad da kažem da mi se ne sviđa nešto u kadrovskoj politici i da mi se ne sviđa neko koji je već izabran, onda on kaže, a koga bi ti onda umjesto toga, naprimjer, koga bi za predsjednik Republike, koga bi izabrao za predsjednika vlade, koga za ministra i tako dalje. I onda je zaista veliki problem da se setim koga ja znam i da bi ga stavio u sistem, i to su par ljudi. Sad ja, naprimjer, jednom sam rekao Tomislav Simovića, generala, i onda mi tražimo tamo, nisam ga vidio ko zna otkada, onda ispostavio se da već nije ni živ, napravim. Čovjek koga bi ja postavio nije živ. Ali to govori o tome koliko je to kompleksno. Zašto? Zašto bismo imali u Srbiji Srbina kao vladara. Znači, zamisli da Srbija konačno ima čovjeka koji misli srpski i da se brine o svom narodu. Ne, mi dobijamo vlasti, ono što bi rekli od kralja Aleksandra Karađorđevića, preko Josipa Broza Tita, Slobodana Miloševića, koji isto bio internacionalista, pa ovi globalisti petooktobarci, pa evo sad se premandurili i ovi koji su bili prosrpski orijentisani i Srpske radikalne stranke postali naprednjaci, i oni govore da žele da sarađuju sa Vavilončićima, i mi u stvari nemamo svoju vlast. Dakle, a naravno da je meni logično da okupator radi svoj posao. Koliko je Rusija inkorporirana u vavilonski sistem koji pominjete? Rusija, po onome što ja znam, ne bi trebalo da bude u tom sistemu. Znači, to je jednostavno. Ima neka crta, a to treba istorijski dokazati, jako je važno za sve nas. Ako je Nino Belov gradio Vavilon, a po nekim istoričarima jeste, čak i Herodot nešto spominje to, znači ako je on gradio, onda ima veze cela ta priča i sa Srbima, ako je to tačno. Ali ako je Nino Belov Nivrod ili Nebrod, kako su ga zvali, i Bakus, ako je on, to je ta ličnost, onda ima to veze i sa nama. Ali u toj vavilonskoj priči taj Nevrod se izrodio, što bi rekao. Počeo je da čini zločine u svom vremenu. On je čak po planu Noema uveo i slobodno zidarstvo i ljudožerstvo. Oni su Simove potomke, ili, znači, Sim je stari sin Noja. Oni su se borili protiv svih belaca. Znači, sad na sceni jeste to na neki način borba protiv svih belaca. Da sam rekao, recimo u Londonu imate cele ulice gde nema ni jednog belog čoveka. Znači, ne možete da nađete belca. U Sjedinjenim Američkim Državama imate proces afrikanizacije, hispano-latinizacije i islamizacije. Znači, to, mi živimo u tom vremenu gde su ti Vavilonci daleko stigli u ostvarenju svojih ciljeva. Prema tome, ja mislim da Rusi, budući da su nanišanjeni, u njihovom tom konceptu pripadaju beloj rasi. I ja mislim, pošto koliko se ja čitao to, recimo imate jednu divnu knjigu koja se zove Prokletstvo Hanana ili Hanana, u kojoj se govori kako će poubijati belce u Sjedinjenim Državama, na koji način, cela procedura ima, i tako da mislim da imaju šta o čemu da se brinu i oni koji prave ove koncepte, a ne znaju da su Vavilonci. Jasno. Koliko je dokaz to da smo okupirana država, ova nabavka Airbusove i H-145 od Nemačke i Mistrala, PVO, raketa Mistral koja stiže iz Francuske, koliko su takve stvari dokaz da mi moramo da nabavljamo i od njih i da uzimamo njihovu tehniku? Da, pa to je možda najbolji dokaz. Dakle, ako neko ima neki pristup, neki koncept, neki kriterijum za ono što se događa, on upravo to prati. Ja gledam
često te televizije, kad su neki ljudi dežurni na televiziji, mnoge televizije imaju iste, svaki dan iste goste, pitam se da li imaju kuću, da li je moguće da su stalno tamo na ekranu, i onda njih pažljivo slušam što oni pričaju. Jer oni stvarno znaju, imaju dovoljne informacije o tim procesima i kako oni razmišljaju o tome ko šta radi, ko šta poveće. Oni bolje poznaju podzemlje i kriminalce i mafijaše i sve to. I naravno u toj celoj priči je i prodajna oružanja. Prodajna oružanja je možda najbolji pokazatelj toga šta se događa u državi. Ako se u državi kupuje naoružanje jedne i druge strane, kad je to dva pola, jel'e, onda ti u stvari vidiš da je reč ili o balansiranju političkom, ili o tome da si dobio zadatak od jedne, a od jedne želiš da uzmeš oružje. Perfidno prikrivanje okupacije. Mi smo živjeli u zemlji koja je i sama proizvodila naoružanje, to vrlo kvalitetno, mislim na Titovu Jugoslaviju. A pritom nije trebalo čoveka koji ima onog morala, što bi onog elementarnog morala, da se time hvalimo. Zarađivati na naoružanju, a pritom to naoružanje se koristi za ubijanje ljudi, I to za ubijanje ljudi pri otmicama teritorije, posebno ako neko veći napadne i osvoji i tako dalje, onda je to nemoralno. I mislim da živimo i sad u nekom vremenu gde bi bilo mnogo mudrije da se namenska industrija ne spominje nego da se neko prepucava kome si prodao, da li si prodao, onda počinje da se pojave tu prodavci, pa vi vidite da su to sve sumnjiva lica, da su to beskičmenjaci, loši ljudi i tako dalje. Sve vreme mi živimo, ovo bar ja, evo sam 70 godina, ja živim u vremenu kada se pojavljuju neki prodavci oružja, kada neki avioni su prepuni oružja, kada su neki avioni neobeleženi, kada se neki avioni ne prijavljuju, znači jednostavno živimo u takvom vremenu. Na osnovu tih podataka se najviše može i zaključiti. I koliko si slobodan i za koga radiš. Samo treba imati precizne podatke. Možeš tačno da znaš i ko je tu dominantniji, čije oružje je dominantnije, koga si više platio, koga manje, od koga si dobio, a ko ti je naplatio više, sve je tu. Mala analiza na oružanja je dovoljna za to da se zna da li je zemlja slobodna ili okupirana. Kako ocenjujete našu namensku industriju i posao koje rade naši konstruktori, inženjeri, ovo modernizacija? Pričao sam sa gospodinom generalom Delićem, on, na primjer, nije zadovoljen modernizacijom Lazara, kaže da je to izvršeno strašni propusti kod toga, da Lazar 3 ne postoji, da generalno nije zadovoljen mnogim stvarima. Kako se vama čini to uopšte, to što mi radi naša inženjerija? U principu ja nisam zainteresan za to. Znači, ja... To nije moje. To je suviše, da kažem, nizak nivo. Čak, ajde, taktički je. Kad si ti u teoriji, onda si čak iznad strategije. Dakle, moraš, znaju se tačno stepeni. Teorija, strategija, doktrina, dok dođeš do prakse, to je dosta stepenica. Mene to ne zanima. Ali u principu je ovako. Ako smo zadržali kvalitet koji smo imali, onda imamo velike stručnjake u tome. Mi smo bili jedan od najkvalitetnijih zemalja po kadrovima iz tehničke službe. Imali smo neku fantastičnu vojnu akademiju u Zagrebu, vojno-tehničku akademiju sa nevjerojatnim profesorima. I one su bili po vojno-tehničkim institutima, izuzetno su kvalitetni, tako da ako su oni zadržali te kadrove, ako ti kadrovi nisu otišli, ja znam da su odlazili, ne znam da li su se vraćali, ali mi smo recimo raspadom Jugoslavije izgubili jako mnogo informatičara. Nama se dogodilo, recimo to jeste neki paradoks, ali i istorijska činjenica, da se formiraju timovi, fudbalski timovi naših stručnjaka,
koji su izbegli ili sa VMA ili Vojno-tehničkog instituta igraju futbal međusobno na Novom Zelandu, recimo, tako. Nemaju zaposlenje, ali su mnogi od njih se i uhlebili, otišli na visoke funkcije, posebno oni koji su bili kvalitetni, tako da su i ovaj sistem je na neki način civilni, ojačan u tom znanju, ali da li su se vratili stručnjaci tamo i ko je se ostao, i da li su to samo podobni ili su i stvarno kvalitetni, ja to stvarno ne znam, mislim. U svakom slučaju, ja nisam video da se tu nešto dogodilo, na primjer, kako smo nekad znali da budemo i da prednjačemo u nečemu, čak i u informatičkom sistemu i kompjuterskom sistemu, mi smo bili među prvim u svetu. Ja nisam primetio da naša vojska sad negde u nekom segmentu dominira, pa da neko treba od nas da traži i kadrove i tehniku i nešto. Mislim da nisam bar do sad nijedan podatak dobio o tome da smo toliko kvalitetni kao što smo nekad bili.